Evo nas ispred javnog akvarijuma, pa da vidimo čega to sve ima na 6. festivalu Akvatere. Ovog puta festival se održavao u javnom akvarijumu i tropikarijumu i stvarno imalo se čega nagledati pored samih izlagača, kojih je ovog puta bilo više, i cela manifestacija je bila zanimljivija od prošle. Ja sam bio drugog dana u nedelju, tako da je bila manja gužva, ali koliko čujem bila je veća posjećenost i ogromna gužva u subotu. Jesi donosio neku životinju kao za nagradnu igru, nešto ono, šta? Trebala je put da bude, ali... Gde se, ovaj... Dobar dan. Da, ti si da. Tako je. Ja sam momčeo postoji. A, tu je. Da. Ćao. Tako je. Evo ti. Dobro, evo, svratio malo da vidimo šta ima. Ma jok, ne. Ništa. Šta će za jedna? Joj, čao. Gde su paličnjaci? Evo tamo. Ajde da vidimo paličnjaci. Ok, pa reći o Dušana, o vjetnamskim paličnjacima. Ve znate kako izgledaju sve, ali evo, od jednog fana. Evo, to ima su osmo vjetnamski paličnjaci, mislim vjetnamski paličnjak. Stare su možda 5-6 meseci. Wow. I za njih su baš kod ti bude prodaliti i gde, šta naseljavaju on? Vijetnam? Da, Vijetnam, ima populaciju u Laosu i Kambodži. Znači, još neko se bavi kod nas ovim. Evo, Strahinja ovde ima neke mesožderke, pa... Evo neki shoutout iza njega i biljke mesožderke na Instagram. Evo su biljke mesožderke. Evo vidite što čega sve ima. Dobro, barem ima neki biljaka ovog puta. Zapratite biljka koja jede meso na Instagramu. Eto, zapratite ga. Evo, da vidimo nešto čega ima. Ovo su biljke mesažerke, ova konkretno pata muve pomoću klopke koja liče na usta. Znači, kada unutra uđe muva, ona zatvori klopku i svari. Da, kako se zove na latinskom? Zove se Dionea muscipula. Eto. Evo, pokazat ću prstim kako se, ovo inače ne treba da se radi. Ali pokazat ću sada za video. Eto vidite. Tako ono lovi muve. Evo i ovde ćemo u 6 sati imati izvlačenje za najljubimca. Koliko ona jede, otprilike? Vrati, možda pojede 10 komada, samo ako je daš. Ali posle povrati više. Opa, ovdje ispada. Pa znači jedno, tri, četiri komada. Samo proguta, a? Pa ne može da, ona hida. Da, da, da. Kada uhvati, ona se okreće i hida. A tek sad hoće još, pogledaj. Sad se naljutila, skroz. Da. Samo sam prosao pivo, momčulo, tako da... Vidimo se. Ćao. Evo, pre nego što odem,
par reći od glavnog menadžera javnog akvarijuma, o cijeloj ovoj manifestaciji i svim dešavanjima do sada. Pa ništa, zahvalio bih se ljudima koji su došli ovdje. Hvala što ste došli, hvala što ste podržali ovaj naš pokušaj. Ovaj naš pokušaj da približimo ljudima, približimo običnim ljudima akvaristiku i terestiku, da ljudi mogu da vide neki razne životinjice koji nemaju prilike da vide. Eto, mi u javnom akvarijumu Tropikarijum Beograd konstantno pokušavamo da edukujemo ljude, konstantno pokušavamo da im približimo životinjice, pogotovo reptile, koji su obično predmet straha i predmet, eto, nekih, da kažemo, zadiranja. I verujte mi, mnogo tih nekih strahova smo i skinuli, znači, mnogo tih nekih ovi ljudi koji su došli ovde, posle plašenja od guštara i od zmija, došli su se slikaju sa zmijom oko vrata. Znači, to je neka naša ideja ovde. Došlo je nešto izlagača ovde, bilo je dosta posetioca zainteresovanih. Eto, ja mogu da potvrdim, je bilo super od prošlog puta, tako da hvala svima na gledanju, hvala Branislavu, pa... Ne, na čemu, baš, ok. Sljedeći put. Ok, pozdravljam i hvala što ste. Prijetno. Baži, ćao. I eto, to bi bilo to od Akvatere. Kako je, tako je, ali bolje sigurno od prošlog puta, tako da hvala svima na gledanju i vidimo se. Ćao. I eto, to bi bilo to za ovaj video, hvala puno na gledanju. Ako već niste, prijavite se na kanal. Eto, to je bila jedna od boljih Akvatera i nadamo se da će i sljedeći put biti bolje. To je to za ovu našu zemlju, kao što je Teraplaza za Ham, tako smo i mi za Teraplazu, tako da je to nešto očekivano. Nadamo se da će biti još bolja organizacija i više izlagača, tako da hvala puno svima koji su bili u videu i vidimo se u sljedećem. Ćao! Rokija i Ganu ćete vidjeti u sljedećim videima, kao i ostale tarantule i slingove tarantula, tako da budite na oprezu na novi video u notifikacijama kada vam iskoči. Vidimo se, ljudi, pozdrav! Idemo, Roki, nazad u terariju, ajmo! Koliko si porastao!